ovako. Ova u žutom bila bi žeže. Ujebote. Ova u tu nekome, nemoj mi gađati, ima mobile phone. To bi bila Kjara, ova tamo preko, jebote, ne gađi mi mobu, bi bila Meli. Evo, pokaj, daj pusti nekome. Zašto? Ajde. Ne vidite se. Pa daj, Dorice. Evo kako. Daj pušit. Renata! Zato zbog toga ljutiš. Renata, ti sjetiš? Gledaj da ja imam najveću Rokova! Željka? What the fuck? Željka, sorry da sam ono... O, budalo! Okej. Snimat ćemo kad budemo gađali po kuća. Gledaj, Renata snimaj ovo, molim. Imam. Gledaj, snimaj Kjaru. No, nisam nju gađaj. Dosta bilo. Jezera. Kjara! Bati puli mene, hiti puli mene, ej, hiti puli mene. Al nema me. Sada ću dosta, ja? Ne, nemoj. Gotovo bi bilo. Aj opeta. Ej, Kjara ima grudu. Nemoj me pogodit. Auto! Auto! Kako slajpo je. Kako se odletio. Rađiša mi Melica, ovako doći do auta i puf. Pa da me nisi u facu. Zašto ih ljube? Zašto ih ljube ovaj ekran? Ajde Kjara, ti poljubi ovaj ekran od ovog. Šta je ovo? Ovo su neki jebote. Volim ona. Ma koga? Mobitel. Ne, volim ono ko gleda taj video. Ne, daj mi da ne uzimam. Kaj snimaju ovo? A ti buš da snimam? Čekaj. Ja sve spickam, nemoj. To će biti. Ajde, hoćeš više kratko taj video, vidi koliko snimam jebote, 2 minute. To sam će Batman. Batmanu šupak ti ga metnem. Aj. Aj! Na auto, može. Ljubit što mi je ovo zamagljeno? Pičku materinu, snijeg. Ha! Idemo na auto. Renata. Mot. Pribili se sve ljude.